I pozdrav ljudi i dobrodošli u moj novi video. Šta smo danas uradili? Eto, updateujem vas svaki put. Kombiša radi malo, počeo da se čuje španer PK koga smo menjali pre 3 godine. I tako da ćemo sad ponovo to da zamenimo. Se prekontroliše trap, da malo dopuni akumulator. Ferđan je tu. Ako stignem danas u ovom videu da vam malo podmažemo točkiće, tu je tokom zime, akumulator izvađen u toplo, tako da GG. By the way, ovo sedište će biti na prodaju uskoro sa sve ovim novim jastučićima, a mi kupujemo Ganz novo, koje se pomera napred nazad, da nam bude lakše za vožnju i meni i Ćaletu, tako da znate, evo ga, kombi smanjuje polako gas. Zafira sređena, znači dobila je Ganz nove Savine gume, doduše letnje, jer nam zimi ona uopšte i ne treba, vozi se ono, ali centrirani trap, volan ispravljen, zamenjeni delovi, prošli put sam vam ispričao šta se sve menja. Evo su nove Ganz tipske gumene patosnice, takođe GG, centriran trap u Volvo centru, je to jedna preporuka za njih, kako je pre bilo, kako je sada, šta se sve radilo i ostalo, i kako je vraćen i sve ostalo, znači u nuli. Volan kodačno na sredinu, malo je bilo problema ranije, bila je nestabilna. Imam ovde par slika koje ću svakako da vam stavim, šta se sve radilo, takođe i kod Peugeota. Kod Peugeota kada sam centrirao trap, isto vidjet ćete tu par slika, sad ću ubaciti. Takođe Peugeot je dobio i nove šrafove za felne, sad se ne vide od ovoga jer sam koristio od letnjih guma od njegove, međutim to nisu šrafove za čelične, već za aluminijumske, tako smo sad ja i Ćale išrafali u krug 20 komada novih. By the way, kupio sam ih u ovom kit konvercu, Fab ili Swag, imate oko 130 dinara je šraf novi, tako da kompletno smo ih išrafali u krug. Peugeot je prljav, juče sam išao malo izašao s burazerom na večeru, počastimo malo da zamastimo Peugeota, da što duže traje. Prljav je mega prljav, tako da sad mi je prilika da usisam Zafiru, izbacim ove stare patosnice iz nje, krpene koje idu u kantu, idu tipske gumene i pozadi dolazi tipska kadica. To ćete vidjeti sve u jednom videu, ali čisto eto da znate. Znači sve u jednom videu se radi, gume Gance, rica nove legle, centriran trap, izbalansirani točkovi, Zafira je ponovo u full stanju, što nam po neki put upali grešku, očitali smo na dijagnostici, a to je crkle je neke od grejača, tako da kupujemo Beru ili Bosch, da zamenimo sva 4 grejača na njoj, prosto eto za 7 godina ulaganja, nismo sem redovnih servisa i kočnica ništa ulagali, i novih guma i akumulatora. To ono kad smo ga kupili, to je prosto došlo sa lošim gumama. Nažalost, šverceri koji rade s kolima, ne skidajte gume, automobili iz inostranstva ne dolaze sa lošim gumama, tako da bi vi dodatno zaradili. Vraćeno je katalizator, tako da sada je sve u fullu kod nje, ići će na jedno dubinsko pranje, ja idem sada da je malo usisam u fullu, vidjet ćete na kraju rezultat sa fabričkim patosnicama, oprana je i u principu je to ko žopea i centriran trap. Ja se teo se uverim, prosto sam stavio nove, pričao sam u prošlom videu Kleber gume i to bi bilo u principu to. Uradio još jednu kamericu za Peugeota, nešto mi je jeftino izašla i rekao why not, zašto ne bi mi to uradili, ne znam šta mi je sa engleskim, ali GG. Idem posle za grad, vozim burazera na aerodrom, veliki pozdrav Buraz, sledeći put kad se vidimo idemo malo do Skadarlije na tamburice i da ga ispuškiram, idem da uzem nešto rukavica, malo nekih tečnosti za podmazivanje, kontakt sprejava da imam, eto čisto za sve. Peugeot je u totalnom fullu, Zafira takođe, GG, kombi radi, eto malo puni akumulator, evo ga pozadi, ladno. I to je to. U nekim od videa kad budemo montirali novo sedište, ovo ću izbaciti na prodaju, čisto neka simbolična cena. Zašto? Jer Ćale ne može da sedne na njega. Probali smo da ražabimo malo, da ga odaljimo, ali
Ćaletu je neudobno, meni je okej, ali eto, posle dugo godina ovo sedište, ne znam čije, znam da je sa viljuškara skinuto, ja sam ga dobio, ide na prodaju nekome od vas, ko bude teo, ko ne bude teo ništa, stajaće tu, pa eto, za neku rezervu, kupit ću novo sedište, vidjet ću da napravim neku saradnju sa Darom i u principu je to to. Meni je ostalo sad da se malo ugrejem, da vam svakako posnimim kako će leći tipske patosnice, kadica kad stigne u ponedeljak ili danas nedelja. U principu je to to. Eto, neki par slika ću vam ubaciti kako je teklo sa Peugeotom, centriranje sve u fullu, bilo je, bukvalno je trajalo 5 minuta, eto, dečko je samo čisto kaže da proverimo zbog zimskih guma, gume, Kleber, full sve, nema tiho, nema zebancije, tako da to je to. Drugari, sad ovako, ovaj đene nije toliko loša, ali ona vozačeva se ne uklapa, ovo su neke univerzalne UNA patosnice koje sam ja kupio ovako, ali evo vidim, koliko god to ne može da se operi, jer prosto auto ide do njive i tamo i ovamo, ima koja prljavština, ali se rešava. Takođe, naručena originalna kožica s plastikom, ova je se ova počela grebe, kao i od ručne, to je standard na Opel Astrama G i Opel Zafirama, da se rešava. Takođe, šta sam još rešio, na Zafiri mi nije ranije radilo centralno zaključavanje, oba ključa sam rezervni ovaj obezbedio, radi sve, zamenjene baterije, mehanizmi, ukodirani novi ključevi, tako da GG. Sad, jedna mala free reklama će biti za Silver Auto, kvalitetne patosnice, tipske po meri faktura. Patosnice su negde između 4 i 4,5 hiljade u zavisnosti od auta i fenomenalno izgledaju. Sad ćete da ih vidite, imaju fiksatore fabričke, pogledajte kako to izgleda. Znači tačno po obodu kako ide, El Toro, Frogum, Poljska ili Češka, oni prave najkvalitetnije, slično ovako nešto mi u Peugeotu, Rigum, nemaju nikakav miris, El Toro dizajn, fabričke patosnice, dobijate fiksatore koje možda bušnete, ja to neću raditi, i evo, Opel Zafira A, 99 od 2005, 5 sedišta, dobijate i dve za zadnja dva, sedma ona, 6. i 7. sedište, tako da idemo pobacamo ove tipske tipske ove krpene koje sam ja davno kupio negde za 1000 dinči, jer su fabričke tipske bile pocepane, jer dobijate ono odmaralište za nogu i svašta nešto, i plus kad neko sedne, male su, nikakve su, konto sam da ih negde poklonim, ali koji će mi kurac se zezam s tim, treba baš naći auto kome to odgovara, i baš su generalno loše. Sad Ćale malo ovako parkira blizu ovog stuba, ajde naslonit ću ih polako, pomeramo sedište i evo ono o čemu vam pričam. Zafira ima malo čudan centralnu konzolu i evo kako se to napunim, ja tu usisam, ovo mi neki stari usisivač za garažu, baš za ovakve stvari, kokam ga koga jebe kad crkne, i imat ćemo naći naravno vrhunske patosnice. Mogu vam slobodno reći da sam zadovoljan i prezadovoljan ovim Savinim Intesa HP2 gumama. Prethodne su mi bile neke nove Starfire koje smo bukvalno jeftino platili 20.000, ove su negdje oko 6.500 komad i mogu vam reći da su premekane, zamenjene su šolje amortizera, krajevi letve, spone, dva silen bloka, ležavi također u šoljama amortizera i desna ova, kako se zove majkom, Homos Glob domenjača, koje malo se čuje, imao malo lufta pa smo i to promenili, naravno sve kvalitet ide Febi, Bilstein, TRV su ove krajnice i to je to. Kočice nove, gume nove, Zafira svakako ne ide na prodaju, neće biti prodavano, odlučili smo da je max zadržimo. Bilo je prilike da se zameni za nekog Picassa, ali onog manjeg C3 Picasso, prosto i on je visok, 1.6 HDI, pouzdani motori, međutim ne želim da je zamenim jer je u vrhunskom stanju sada i ovaj dečko kada je gledao na trapu kaže očuvaniju nisam video, tako da mala je kilometara na njoj, vrhunska mašina,
2.0 DTI neprevaziđeno. Idemo na usisavanje pa nameštanje. E pa drugari, nakon usisavanja i svega, samo da vidimo, ova ide ovde, a ne znam koliko vidite, ali probat ću na svetlosti da vam snimim. Čekajte da vidim da li imam ovde svetla. Kako tipski lepo legne, pa to je neverovatno. Idemo dalje. Skinute su sa ovoga, onda ne pomešam levu i desnu, ali neću. Usisana u pulu, se prebriše prašina u njoj i GG. GG. Počnu na svetlu da vam pokažem. Evo drugari, kako izgleda tipska patosnica. Evo ovde do zadnja, prednja, sa odmaralište za nogu, tako da Zafira sve u fullu. Zatvaraju se vrata sada i Zafira ide na jedno čišćenje, pranje ponovo i da vidite kako sve deluje kad se opere. Naravno kad stigne kadica, usisani gepek, pokazat ću vam i to, i krš bacamo i da vidite kako će sve da deluje. Malo je sad pokisla, žao mi je da kisne pa da ostaje u garaži, jer žope posle izlazi. I fakturu čuvamo, u servisnu knjigu stavljamo zajedno sa centriranjem trapa. Malo da sklonimo ovaj krš, jer se tu nešto radilo oko muljače za grožđe. I ovo sve kanta. Evo drugari, čisto da vidite. Možeš kamermane, samo čas dole. Ovdje. Evo, svi šafovi su novi u krug. Znači, za čelične felne, za Peugeota idu drugi šrafovi. Drugari, evo me kod mene u kući. Mašina mi je završila pranje, tako da sad je stavljam na sušenje. Ovo će biti buduća dečija soba, ali tu mi je trenutno magacin i evo je kondenzaciona mašina za sušenje. Sad, evo su Peugeotove tipske tepih patosnice koje su oprane, usisane, a evo su šrafovi od letnjih točkova, odnosno od alufelni. U ovoj kutijici sam ih poređio i stavio u kuću, ne volim da mi rđa to tamo, jer ovdje, kažem, trenutno držim, evo ga rezani antifriz za izmenu na sledećem servisu, da pročistimo malo žope. A šta mi tu imamo ovaj aparat za paru, to sam vam snimao ranije, imamo nove štopke za fergu, tu su mi novi rančevi koje sam dobio skoro, čiviluk za neke jakne moje, eto, jedne patike su ovde, druge ovde, snimao sam davno ti početci moji videa, tako da to je sve u fullu. I sad šta je sledeći update, eto, zbrda zdola vlog, bilo tu neki komentara iz prošlog videa, to sam lagano očistio te idiote koji su, ne znam, ali dobro, uglavnom, šta je sledeći update? Obzirom da svi znate da ja pratim Vesića, i da gotivim uradi sam ide. Sljedeći cilj mi je, evo, tamo su garaže, kombi. Sljedeći cilj mi je da ovdje od roletni, koje se ovako sad vuku, napravim na taster i na aplikaciju roletne. To nećemo raditi u ovom videu, ali eto, u pregovorima sam da se to naruči, motori, i da, pošto krećim napravno iz prostoriju i celu kuću da osvežim, naravno sa novom sa novom kuhinjom koju sam ubacio, tu idu i nove pločice, tu je moj prelepi setup, pričešćivac sam skoro uzeo jedan manji, eno ga tamo jedan veći, nov TV, eto to nisam pričao, možda i jesam u nekom delu, ali to nisam snimao, jesam soundbar, evo ga ovde, nov Samsungov TV, 55 inča, SmartThings, da uradim. Sad, tu će biti, drugari moji, izmena lampe na taster. Evo vidite koliko se isprljalo vremenom od svega, tako da to planiram da menjam. Skidam ove gipsane radove u krug, skida se ovaj kamen se oblaže u onako
Probat ću da vam nabavim sliku pa da vam ovdje ubacim, pa će tu biti LED rasveta u okolini kako bi taj ugao došao do izražaja. Nov sto, stolice, nova garnitura, dvosed, trosed, setup ostaje tu da jeste, sto koji sam pravio sam snimao već, imate te videe. Tu je kamerica koja budno prati ove kamere kad nisam tu, ove kamere naravno gledam na telefonu i moja 3 nova monitora. Tačnije, ova i ovaj su stari, ovaj sam uspravio, ali ovaj je nov, to sam vam također snimao, ovdje dolaze još 2 4K monitora, ili ću da izbacim oba, prodam i kupim još jedan ovakav 4K za editovanje, ovaj je za gaming, 165 Hz, tu je volan, igra se Forza Horizon, stolica Cooler Master Caliber R1, prelepa stolica koja mi dan danas služi, ne bi je menjao, stvarno ni za što na svetu. Idu nove pločice, nov friz, ovo je sad skoro sam promenio sve, nova kuhinja, nova mašina, nova mikrotalasna Samsung, Nescafe Dolce Gusto, tu je i dan danas, tako da te promjene idu. Šank koji je nekada Ćale radio davno se seče do pola ovako i oblači se u isti materijal u kome će biti obučen onaj kamen. Prosto eto malo mi je dosadilo, malo hoću izmene neke da napravim. Tako da želim, eto, cilj mi je da sređujem, volim to i stalno nešto da se menja, smo sve ostalo završili. Kuća Ćaletova i Kevina je završena, ne znam da sam vam to snimao, jesam, bilo je tih klipova, update-a, pa ko želi neka proveri. Znači ono što mi je jako važno da vam kažem, eto kažem, volim da te neke stvari promenim, onda će biti i one ukrasne zavese koje će se također pomerati na daljinac kad ustanem, dođem tu, raspištolim se u bade mantil, pap, otvorim do pola i ja ću tako te neke stvari da napravim, ne radi nekog prestiža, nego gotejim to i razmišljam dugo vremena već o tome, ali uvek je nešto bilo preče, tako da sada smo sve sveli na neki optimum i to je to. Ovaj video nema kraja, obzirom da ću ga nazvati vlogmas, pa crtica, pa nešto i mislim da ćete ga gledati utorak, sredu, tako da dok ja izeditujem, dok ja snimim, razmišljam i o novoj kamerici. Hero 7 Silver me je stvarno dugo godina služila, svi klipovi su snimljeni sa njom, dosta i s telefonom, ali dosta s njim. Ostaće naravno kao dodatna kamera, ali razmišljam da uzmem GoPro 12 ili možda 11, ali GoPro 12 je izašla nova. Tu je Armitec, u popisu vam je, vidite koliko je prljava ova matna, pada prašina, koliko god usisavati i eto, želim da to sad sredi malo. Nedelja je i popodne onda naravno vozim burazera i za Beč, eto možda ja za novu godinu odem do Beča, malo do Pandorfa za shopping, pa ćemo da vidimo. Ništa da ne dužim, update-i kreću, postavljamo poslovnu karticu, vidjet ćete, ne posle, vama je posle sekundu, meni je posle 2-3 dana, podmazujemo traktor sutra, jer danas više ne mogu, mi je hladno, pada kiša, moću da otvorim malo garaže, da to proluftiram, pročistimo, izduvam garaže i zimsko vreme, ljudi, zimske idila, obožavam ove dane, fali mi malo snega, da vikendom mogu da odem da šetam, vozim bajs svaki dan, spršao sam nekih 7 kg, tako da bit će ovo lep vlog, uživajte i naravno stavite subscribe, idemo ka 20.000 subscribera i naravno lajkujte i iskomentarišite šta god to bilo. Vidimo se za koju sekundu, naravno ne bi bio video da nije video, da ne bi pomenuli naše sponzore koji nas prate tu dugi niz meseci, godina, tako da kupite nešto, imate popuste, linkovi su u opisu. Pa drugari, sponzor ovog videa je dobro poznati armitechstore.d. U opisu vam je prvi link, uz kod Paunić imate 15% popusta na kupovinu lampi, što za voće, što za šarafanje, što za mehanizaciju, što za avanture ili bilo šta. Prvi link čekirajte, imate svašta na njihovom sajtu da kupite, uglavnom proizvode lampe sa dometom od 250 do 750 metara, tako da nemoj da propustite. Tu nam je i dobro poznati Car Vertical, imate u opisu 20% popusta na provjeru automobila po šasiji, a i dobro poznati ako hoćete inkognito po netu da surfujete, da skidate torrente, da gledate Netflix full otključan, tu je dobro poznati Surfshark VPN i uz kod IMT imate 83% popusta i 3 mjeseca fraj.
Eto da malo pomenemo i novog sponzora. U pitanju je firma Armitech koja mi je poslala ovu lampu kvalitetnu, znači Wizard C2 Pro na test, gde ćemo šarafati sa njom na IMT533-u, pa eto da pomenem par stvari. Naravno, link je u opisu ukoliko želite da pazarite, a brat je obezbedio i 15% popusta. U pitanju je tačan naziv Wizard C2 Pro, prva višenamenska lampa u novoj liniji Armitecha, savršeno rešenje za oni koji traže multifunkcionalnu baterijsku lampu za stalnu, profesionalnu i svakodnevnu upotrebu, da je tako nazovemo. Šta dobijate u samom pakovanju? Kao što vidite, ja je unboxam, dobijete samo lampu, dobijete strep za glavu, dobijete strep takođe za ranac, dobijate još neke dodatne nalepnice ako želite da stalno bude zalepljena, znači fiksirana za neki deo, dobijate takođe i magnetni punjač. Dolazi sa 18.650 litijum-ionskom baterijom, 3.500 mAh je u kompletu. Komplet sadrži jako udoban nosač, kopču za pričvršćivanje na odeći, ranču ili slično, nosač za bajs, motor ili slično, kompatibilan je i za, naravno, kacige. Inovativan optički sistem, bolje osvetljenje, veća udaljenost, 2500 lumena umesto 1800 lumena u ostalim nekim lampama. Poboljšano kućište, uvećano bočno dugme sa više tastera, odnosno za više nivoa osvetljenja, inovativna elektronika i firmware, odnosno software za produženo vreme rada i poboljšanu osvetljenost. Jednostavno se rukuje sa njom, ima 12 režima, dvostruki sistem opruga i ima novi tip magnetnog punjača koji celu bateriju kada je totalno prazna napuni za 3 sata i 40 minuta. Drugari, ukoliko vam je potreban kvalitetan video nadzor, alarmni sistemi, LED rasveta, Eurovik DO Pančevo, svi podaci će biti u opisu klipa. Znači, ovde su vam najkvalitetnije vrste video nadzora, od Hikvisiona, Dahue, raznih adaptera, suporta, LED traka, alarmnih sistema. Tu su jedni od najpoznatijih, to je Paradox varijanta. Svi znate, znači, da se tako nešto ugrađuje po klipovima. Evo, još jedan put da vam raširim sliku. Znači, slobodno, Eurovik DO Pančevo, adresa i broj telefona će vam biti ovde, kao i sajt u opisu klipa. Svi koji se registruju, znači, u brzom roku, Eurovik DO, registrujete se, poručite bilo šta, slobodno, ja sam uzeo, imate 10% popusta na kupovinu, ono što je od osnovnih podataka bitno, ime, prezime, adresa, mail i sve ostalo, i slobodno. Takođe možete lično da preuzmete ili na kućnu adresu. Još jedan put, Eurovik DO, u opisu vam je link, 10% popusta, registrujte se, ljubi vas brat. Ćao se. Evo me drugari, vraćam se s posla, dan onako 15:41, laganica, furamo čiku, pordaljka piče i samo puca. Evo me, vraćamo se kući, lep dan, otvorimo malo panoramu da nam bude lepše unutra, svetlije, kako pošto su dani kratki, ali idemo laganene, znači čiku, idem da kupim malo junetine da sobari, zajedno sa šagarepom, jer kako to jedem, odgovara mi i kilaša pada svakodnevno, čak i mojoj koži i svemu to mnogo godi. U principu danas kad dođemo, stižem, ja mislim da ću stići za vreme dana, ako ne, malo će mi Ćale potpomoći rasvetom da vam podmažem fergu kako bi videli, eto ono, tradicionalno spremanje ferge za zimsko vreme, ipak volim da ga podmažem obzirom da je traktor opran, pa opet ono malo vode što uđe i tako dalje. Takođe da zakačimo, da osvežimo akumulatore na Zafiri, da osvežimo akumulator na, to je dopunimo na traktoru. Traktor je skinut i stavljen u letnju kuvinu, znači gde je toplo, ne volim da bude na polju, pogotovo kad se to ne pali često, pa ćemo traktor upaliti kroz jedno, ne znam, 2,5 nedelje, neki vikend, neka odradi jedno pola sata u mestu, malo ga provozamo, čisto radi guma i tako dalje i tako dalje. Čekam poštara, to je kurira za isporuku kartice za Zafiru, onda ćemo da napravimo jedan džir čisto da vidite i u principu je to to. Juče sam bio u šopingu, odvezu burazera na aerodrom i uzeo sam jednu onako finu Lacoste torbicu, meni je skroz ok, bilo neko sniženje, produženje neko Black Friday-a, kao neki božićni popusti kao kreću ranije, mislim da će to biti još sniženja, ali eto čisto informativno. Uglavnom eto to je to, vidimo se kad stignem i
pravimo klopu, vidjet ćete klopu koju jedem, onda ćemo ići malo u shopping, pa ću to da snimim, bit će jedan onako vlogmas malo duži, nešto što nisam do sad radio, ali eto, dosta ljudi to u komentarima je pisalo, pa eto, malo da napravimo jedan duži video, šta sve radim, kako radim, ustajem na posao, vidjet ću šta ću sve moći da vam posnimim ako ne zaboravim ujutru, jer ujutru gledam da kad ustanem ono knap, umivanje, pranje zuba, pije se kafa i obavljaju se te jutarnje aktivnosti, garaža i pičimo na posao, ali uglavnom vidimo se uskoro. Drugari, znači idemo, a gde idemo? U mesaru, treba nam junetina. Sad se izvinjavam što nije kamera nego telefon, ali jebig. Idemo po junetinu. Opa! Baš mi se sviđa ovo. Može se zaključa, ključ ne vadiš ništa. Ne prljaš ručice. Pod Ace za junetinu, Aca ima junetinu vrhunsku. Gde si, Aco? Ćao Miki, treba mi junetina za rinflež, zna Aca, ako ti nije problem. Najbolja mesara ljudi, najbolja mesara, najsvežije sve. Gde si bre čovječe? Treba mi opet ono ko za mene, znaš, ko za rinflež jedno kilo, kilo i 250, kilo i 300, koliko ti izmeri. Evo, s posla, pravo ti kaže. Šta ima kod tebe? Odlično, eto ga. E pa drugari, uzeli smo mesance. Stavljamo mesance na sedište i palimo nazad. Šta ste da vam kažem? Zimsko vrijeme, eto, to su potrepštine koje se rade. Opa, sad ću malo da ispuškiramo Puga ili ti Peugeot. Jebi ga, malo mi lošije sad zbog telefona da jednom rukom snimam i sve, ali šta da radimo, moramo. Idemo laganica. Ajmo debili, ajmo idiote, ajmo. Se okrenemo. Ajmo. Glupi ste, ko ne da ne kažem šta je. I šta mi se još sviđa, ovaj auto hold ili kako, hill assist, kako ga već zovu. Neće krenu u rikvers dok ne pustite kvačilo, zadrži vas na uzbrdici, što je do jaja. Uglavnom, GG. Idemo da operemo Puga, vidjet ćete malo, pa pičemo kući da klopamo. Dobro jutro drugari, 6:54, idemo lagano na posao. Novi dan, novo sve, malo hladnjikavo, ali dobro, grejamo se uskoro, dobijamo grenje i pičimo polako da odrobijamo još jedan dan. Da odradimo još jedan dan, malo je glupo odrobijati, ali uglavnom, ko lepo jutro, 7 stepeni, 8 stepeni, 7 stepeni, idemo laganica, ova kiša mi već ide na nerve, juče sam oprao auto, vidjeli ste u prethodnom kadru, danas ponovo kišurina, ali onako, fino jutro. A u principu najlepše je kad se vraćam s posla, trenutno 16:03 kao što vidite, to su u principu najlepše vreme kada se vraćate kući, kad je, mislim, slično je kao jutro, samo što je s druge strane sada, ovamo zalazi, ovamo u stvari zalazi sunce, 16:03 je i najlepše vreme kad se vraćate kući, tako da
uživam. Idem da, pošto je jutro spadala kiša, da ga ometem na perionici jedan žeton koliko toliko da mu skinem. Svakako mu sleduje jedno lepše pranje sa foam gunom, to ste vidjeli da sam uzeo i tako dalje. I ako stignem danas da vam snimim podmazivanje IMT-a, mada već vidite pada mrak kad je 4 sata, ali dobro, snimit ćemo koliko toliko, da probam da vam snimim kako se zove i tako. U principu kući, večera, barena, junetina i to, vidjet ćete već, snimit ću vam i taj deo i tako. Tako da vidimo se. Pa, evo stigu kući, sad se presvuko, papuče dole laganica i šta mi najdraž? Popijem kafu, malo počitam Instagram i to volim ovdje u letnjoj kujni. Čuje se Smederevac, pustim malo TV dok se ne zagreje kuća, posle da ručam. Sad, šta jedem? To mi je dosta pitali kako si smršao tamo na Instagramu. Ovo nije moje, Smederevac, svi znaju šta je. Moje je, znači, kuvana barena junetina, šargarepa, neki jogurt, može nemazno kiselo mleko, hleb ražani i nema Coca-Cole, nema Nutelle, nema najlepše želje, nema milke i mogu vam reći da vam se organizam čisti kako od loših masti i svega, tako i od gasova i od svega, tako da prvih par dana je malo jebeno, ali posle toga se generalno naviknete, jer organizam počne da često idete u WC, se čistite i ovo i vidite sami. Znam da nekad mi podbradak ili ti grojnik bio jako veliki, sve je to dosta manje i po faci vidim da sam drugačiji i stvari je malo trče oko mene dok se ne naviknem, tako da u principu Smederevac piči ili piči, obožavam da se grejem na njega, tu se kuva, sprema, sve što ne treba da širi miris po kući se radi ovde, ručam i posle opalim, brate, neki TV ili neki game, uveče malo odnes bajso, mada sad je kišovito vreme pa ja ne praktikujem bicikl, ali bicikl obožavam da vozim, tako da GG, ništa, vidimo se u nekom narednom segmentu. Sad, šta je bitno ovde kad smo kod IMT-a? Potpalica za Smederevac spremna, uskoro menjamo ovo kompletno sedište, znači nije da je meni problem je Ćaletu zbog blizine volana, naravno ćemo uskoro da stavimo neki manji volan, to ćemo isto da radimo, ali smo u potrazi za novim sedištem, za udobnijim koji se pomera na šinu i bit će drugačije, ovo ćemo prodati po nekoj simboličnoj ceni. Dakle, šta ja ću uraditi u principu? Jeste noć i sve to, ali obećanje. Dakle, podvući ću dizalicu pod ovo, bam, podignut ću ga i začašćemo da ga ispodmazujemo. Trap, svi znate, sam kupio dizalicu ovu, pneumatsku, tu je hose, crevo, tu je kompresor već nadrukan i tu mi je ovo za podmazivanje, tako da ćemo to da odradimo i GG. Idemo. Evo ga, Ferđa se odvojio, to možete i da vidite, podignuti što se kaže, evo može još, evo i ovde, sad mogu da skinem ovo i da uzmem drukalicu masti za čas da ga pam i da ga istiskamo. Svi oni koji su me pitali gde si uzeo ovo, pa imate da nađete gde god hoćete, u principu dobijete tubu, onu komplet zakačite i za čas isprskate celu priču, jer vam je mnogo brže i lakše. Pošto nam je traktor podignut, znači za čas i u rupicu dok ne probije.
Isprovijali smo ga s ove druge strane. E pa drugari, idemo na drugi točak, odnosno na drugu stranu, jer nam je upravljanje najvažnije. Onu sam probio i poslije ću vam reći. Već sam snimao ovakvu vrstu videa, ali obavezno obožavam zimi da ga podmažem, jer će napraviti mnogo lakše moto. Pritom ste ga zimi ostavili, da kažemo, ajde, sad ga malo razmrdamo sa svih strana, pa ponovimo postupak. Vidite kako se to mnogo lako mota. Pogotovo kad je podignut i možete da ga sa svih strana podmažete da on razbije svuda. Sad ću i da vam pokažem. Evo, pogledajte kako se to lepo razbije svuda. Vidite kako curi prljava mast. Pogledajte. Kad se razdrma svuda, isto važi i sa druge strane. Pogledajte anšlak sine na Ferdžanu šta radi. Evo je mast sveža ovdje probila. Evo ga gore. I sad smo mirni. Također u kočnici, pozadi u hidraulik, također u volan po jednu, ne više. Ja praktikujem ne bude više u volan, zašto sam menjao kućište i ne želim da opteretim kako bi mast curila posle iz kućišta, jer šta ste napravili. Tako da odu da ga isprskam još koji put, da ga izmotam onako ljudski, da mast procirkuliše svuda jer je opran, i onda sam miran za proleće, tako da bude podmazan maksimalno, a da pošto stoji u mestu, s vremena na vreme bit će paljenja, vozanja, bit će punjenja akumulatora. I onda da održavam ove naše mašine zimi koliko god je to u našoj mogućnosti. Tako da savjetujem svima da podmažete. Može i kad je traktor spušten, ali vam i teže ako imate ručnu, a ako imate ovu pneumatsku brže ide, ali opet naprežete crevo i sam pištolj. Tako da savjetujem da ga podignete na bilo kakvu dizalicu i da ga isprškate. Lepše prolazi, ako negdje neće da prođe, lakše ćete da ga malo izdramate, da procirkuliše mast svuda. Evo me, sad izvinjam se što snimam s telefonom tamo, navikao sam se neko da vlogujem telefonom i sad u principu pustimo da izađe sve i sad će mast još više, evo, vidite kako to lepo probije svuda. Spusti nam se lepo ova naša lepa dizalica. Mogu vam reći da vredi svaki uložene parice. I nju podmazujem silikonskom mašću, tako što se odvije ovu krug, izvučete klip, namažete ga silikonskom mašću i ne ide, ne seče kad spušta vozilo ili bilo šta da papne, onako da preskoči. Tako da to savjetujem svakoga da uradi. Kada se ovo spusti lepo, sačekate jedno par sekunde više, spustite i onda tek zatvorite slavinu jebem ti je, ne znam šta mi je. A zašto zatvarate slavinu? Zbog vlage, kako to ne bi ulazilo unutra i onda ste mirni. Čekamo za Fericu da stigne, otišli su Ćale i Keva do sestre nešto, tako da je podmazan. Ostalo nam je još uzmem da prekontrolišem akumulatore. Akumulator inače stoji kod mene u letnjoj kujni, ovdje skinuti i tamo je u prostoriji, da ne bi stajao ovdje na traktoru, se ne bi izvlačila struja. Palim ga na 10-15 dana, ali mi nije teško da ga povučem, stavim ga na traktor, bam, kleme, kresnem ga i skinem ga. A u međuvremenu da ga dopunjavam pametnim punjačem. Svi koji su gledali moje klipove ranije znaju šta koristim. Imam, kako se zove, i profesionalnu mašinu za punjenje, tačnije Iskrin, onaj punjač što je težak ko tuč, ogroman je, ali meni je najpraktičnije ovako nešto. CC BC4M Enhelo punjač za 612 V sa automatskim određivanjem i također ima punjenje kap po kap.
kad napuni akumulator, tako da koristim njega, zakačim ga, ceo akumulator malo i GG. Također novina koju smo kupili je i bežična brusilica koja prima ove fuse baterije, jer ih ja imam. Imam dosta fuse alata, ovih električnih šafilice, odvijača i svašta nešto, i mogu da im jako alat vrh, ali da motorni alat nije nešto. Jer sam ja zamenio svoju, evo još jedna fuse alat ranije, ako tester, alati vrh, motorni alati nisu nešto. Pa drugari, evo je klopa. Sad ja ga ovako malo posolim. Ne radim ne solim ga puno, ali onako da dobije taman, može vegeta, može magi za supu preko toga, čisto kao neki preliv. Ja koristim također i biber. Dam mu malo onako šmekić neki. Uz to naravno može kiselo mleko nemasno, može onaj jogurt zeleni, kako ga zovu, pro nešto, jebem li ga. Nožić i lagano da se klopa i to. Stavljamo bac u uši i možemo da krenemo da jedemo, gledamo neku seriju i da klopamo. Pa drugari, evo ga, ručo, točnije ajde bolje reći doručko, da napisam i ručo na poslu, i želim da sumije malo, da okrene ruku, se malo osveži posle ručka. Mislim, opet sam ruki pre toga nego, ajde. Koristim ovu neku miksiru za ispiranje kože, jer prosto mnogo lakše mi koža diše kad sa njom isperem lice. Nekako se drugačije osjeća, majke mi. Moram i da se obrijam. Ali me mrzi žestoko. Ne, ode mi baps. Bups. U vodu. Katastrofa je. Sad da će da radi jebem li ga. Mada jesu IP certifikat taj, ali stvari jebem li ga. Ali ako budu jebavale do mojeg, najbolje se ovdje. Galaxy Buds, Bups, kako sam ih nazvao, valjda. Sad je već druga priča i... Stigli paketi, nešto je stiglo, nešto nije, ali uglavnom je stiglo. Šta nam je stiglo? Nova Armitec C2 Pro lampa, 2400 max lumena, 123 metara može da sija, 6,5 mjeseci run time, dakle vrhunska baterija. U svom portfoliju ova firma ima zaista puno lampi koje možete da zakačite i na glavu i na bajs i da radite mehaniku i da šarafate. Jako kvalitetan uređaj, jako kvalitetne lampe imaju. Vidjeli ste onu moju prošlu koja je i dalje tu, nju koristim. U opisu vam je link sa 15% popusta, ovdje vam je spisak svih lampi i po bojama koje su zelene, žute i koje pripadaju nekom, ajde da kažemo, maksimumu. Krenuo sam da upakujem pa sam se sjetio da trebam vas 2 u 1 varijanta, punjač magnetni. I ono što je najbitnije, sada dolazi sa futrolom za kaiš. Malo je drugačija od one prošle. Pogledajte ovo. Brate, kao da sam na ispitivanju. Znači, vrhunska je lampa, vrhunsku bateriju ima, vrhunski punjači, u pakovanju se dobija
znači ova kvačica, da je tako nazovemo, znači ako hoćete na ranac da stavite, pošto ostale dodatke sam već dobio. Takođe tu nam je magnetni punjač USB, sama lampa i sama futrola, kao i kutija sa prospektom, tako da GG. Tako da u opisu vam je link sa 15% popusta, otiđite, kupite nešto interesantno, iskoristite popust, jer verujte, meni ćete se pokajati, njihovi proizvodi su vrhunski. Tako da, link vam je u opisu, a mi idemo dalje. Pauza na poslu. Uživanje pola sata pauze. Najviše vrijeme na poslovnoj pauzi. Evo me drugari, stigu s posla, je kiša, haos, znači padne mrak u 4, bukvalno je katastrofa. Sada, ostao sam vam dužan još šta je stiglo za Zafiru. Stiglo je ova guma GPK, neklizajuća podloga, i ona će da mi služi upravo kad se ode do njive da nešto se nosi, da se ne isprlja GPK, ali sad ne mogu, jer su unutra sadnice, Ćale je stavio, pa je haos. Ali eto, stiglo je i to konačno posle koliko dana i eto, zahvaljujem se Auto Drugstoru. Oni su stvarno maksimalno i imaju jako dobre popuste, tako da jedna free reklama, ali nije reklama za kurirsku službu koja treba u 21. veku 5 dana da nešto isporuči. Neću izreklamirati koja je služba negativno, katastrofa su, ali brate, da ti treba se nalaziš da on ne može da isporuči. Juče pogrešili adresu, otišli u Ritopek umesto ne znam gde, tako da ću to da postavim malo kasnije kad ispraznim gepek, kako bi ga što duže očuvali u što boljem stanju. Jako kvalitetna, debela je, postojana je, kombinacija PVC-a, poluuretana i gume, tako da ima i ovo odvojeno, bukvalno tako da ako se nešto prospe ostaje u sredini. Eto, to sam ostao dužan. Naručio sa AliExpressa još mnogo stvari za Opel Zafiru, te neke sitnice, bukvalno akcesorije za Opela, što nekih nalepnica sitnih, što ovoga, što onoga, tako da će to valjda da stigne jednog dana, pošto i AliExpress je u K, da ne kažem šta, jer slabo radi isporuku za Srbiju. Zašto? Zato što u našoj Srbiji pakete pregledaju, da ne kažem, prevaranti i njima treba 6 meseci da neke stvari isporuče, a kad se požalite da vam vrate novac, ne vraćaju vam, jer sam ljudi videli s kim da s našom zemljom nema posla, tako da nažalost, naši ljudi se brokuju za sitnici, verovatno ti paketi nestaju ili šta god da se radi sa njima. Eto, neću ogrešim dušu, ali sam baš iznerviran. To bi bilo otprilike to. Odu da kupim nešto slatko i neki keks do prodavnice. Gume, stiže mi uskoro stalak, pa to će biti u jednom od videa kad to stavimo i kad ih obučemo u one kese, da mi se ne prljaju. Kako se zove, su gume, odnosno felne očišćene, pa sad trenutno pada prašina na njih. Također su mi stigle i zaštite za šrafove, to vam mogu i sad pokažem. Daj samo da otvorim torbicu, da uzmem ključ. Evo, sad ćete da vidite. Evo, to su mi ti plastike, ali ti navlake za šrafove, nadam se da vidite. One kao kapice za šrafove, eto, to mi je stiglo, to ću naprolaz da stavim. Zašto sam to naručio? Naručio sam upravo da bi zaštitio šrafove kako ne bi rđali, a i crni su, tako da antracit crni, tako da se poklapa sve kako treba. Tako da, eto, ljudi, od ovog vloga trajao je 3-4-5 dana,
tako da ako vam se sviđa ovakva vrsta, vi slobodno pišite u komentarima, naravno lajkujte i bitno mi je da se subscribe-ujete, jer dosta vas koji gleda moje klipove nisu subani na kanal, tako da vas molim da stisnete crveno dugmence, subscribe, imate ispod subscribe, abandone ili prati, zavisi na kom jeziku vam je YouTube, tako da zapratite, nemojte da vam bude teško, jer meni, ne samo meni, nego svim autorima na YouTube-u to puno znači da nastave dalje da snimaju. I eto, sviđa mi se ova vrsta vlogova, da vam i svakog dana izvučem po nešto, snimim, tako da, eto, hvala vam svima još jedan put do sada, zapratite me na Instagramu i naravno, ukoliko nekog nešto zanima iz ponude naših prijatelja, imate sve linkove u opisu, tako da kliknite na svakom, imate popust. Tako da eto, to bi bilo to. Vidimo se do narednog vloga, do naredne priče, do tada veliki pozdrav, živi mi bili, ćao.